fokusiraju se, sveti jebem. Čekaj, baš sad se fokusirao kad se ugasio. Kaže from mama. Dobro da nije from tata. Ja Balkanac ne delim, i sa kim svoj plej ni dim. Pa di veran Medellin, gaz, gaz, jakuzin. Ja Balkanac ne delim, i sa kim svoj plej ni dim. Pa di veran Medellin, gaz, gaz, jakuzin. Ćao ljudi, gde ste, kako ste, šta ima, alo! Dobro došli u ovaj novi video, kao što vidite ovde, ja se ovde sedim i srbim nešto brada, treba da sredim. Viš kako je užasno, kao da sam fazon iz bauštele izašao, što bi ovi ljudi rekli, braćo moja, ja ne radim na baušteli, ja imam objekat, ne u ovoj kući, ali u ovoj iza stara kuće, tu se radi. E sad, šta se desilo danas? Radio sam ja neki prozor, ono što sam slikao, što ste videli to. I tražim ja para od napred od mog dragog tata. Rekao, tata, tata, daj mi ti 5 mića, ja ću nešto da sredim, imaćemo 10 dok ne dobijemo pare od tih prozora. Znači, dobijemo pare od prozora 10, od 10, znači 20. I još ću tebi da dam. Ah, ne može, nemam i ti fazoni, ono, znaš, namazani matorci. I ja rekao, dobro, neće da daš, nećeš, nema veze, će čekamo da se pošalje prozor, pa će da uzemo pare. Ja nemam ni cigarete, ništa, ono, jede mi se nešto slatko, mi se jelo, ono, ja pare ima tu, ali nema ono što ja hoću. E, ja, brate, ono, legnem da spavam, ne mogu da zaspim, razmišljam, da uzemo pare. Daleko je sutra. E, ja nisam mogao da zaspim, dođe mi ideja u 3 ujutru. Otišao je u radionicu, tamo nešto radio, i vidim ja tu nešto od tih starih prozora i šta tamo nisam snimio, od sad ću da vam snim, to jebi ga, ono. Ali ajde da vas malo triggerujem. Vidi. Kaže, o mamu ti jebem, fokusiraj se. Fokusiraj se, sve ti jebem. Čekaj, baš sad se fokusirao kad se ugasio. Kaže, from mama. Dobro da nije from tata. Fokusiraj se. O mamu ti jebem. Sad ću da ga bacim kroz prozor. Pazi ovo. Ne znam kako da ga ukupam. O bre. Ti me jebeš sada, a? Mamu, ti jebem i kameru i sve. Fokusiraj se, brzo. Jebeni mamu. Ajde. Fokusiraj se, sve ti jebem. Buraz, ladno, neće da ga fokusira, ali moguće. Aha, skonto sam, čekaj. Ovo morate da vidite. Ovo da sam snimao svađe, ali sljedeći put hoću, neću zaboraviti. Kako da vam ja snimim ovo? A glupa kamera, brate, kad neće da fokusira, pušiš mi bananu iz Kolumbije. Jebem ti, Miša, kako bi je. No, ajde, nema veze, kog jebe. Kaže ovako. From mama. Vrati kombi da ne prijavim da je ukradena. Ja moram da prikažem ovo. Ujebo sam ti kameru, kurac, da ti jebem kameru. Fokusiraj se, jebem ti 100 evra što sam dao za nju. Fokusiraj se, pička ti materina, ajde. Ja vrati kombi da ne, noći pijane. Onda, sljedeća poruka. Sad ih ne gledam. Sljedeća poruka. Čekaj, spustit ću ovo dole. Sljedeća poruka.
Kusiraj se, jebati kurac u dupe. Šta ti misli, ko si? Onda sljedeć, evo da vidite da ovaj, stvarno nisam ušao u poruku, ono. E, mislite. A ne mogu da vam pokažem, evo, tu je mama, ali... Kaže, slušaj. Kaže... Aluminijum da nisi prata. Ja. Ja tek znači da je Borg je haosu. E, sad da vam ispričam šta se desilo. Nisam imao ništa keša, ja mislim keša, ali ko će sad do banki to. Čuvam pa onda kad odem da dignem. Da ga dignem sve odjednom. I dođem ja kući, imam keš, bacio sam papir. Ovaj, sad rekao da farbama na prozoru letela keva. Gde si bio, šta si radio? Ne možeš ti tako se ponašaš, vi svi tako, ovo, ono, rekao, šta mi si tako? A, ti ovo, ti ono, gde je mašinica za Lea, za psa, kome si je dao, kome si je prodao i ti fazoni. Rekao, i ona i kaže mi, pa da, kao, ti uzmeš, sakriješ i onda kao, ako niko ništa ne pita, ti prodaš i to je to fazoni, rekao, ja farbam prozore ove i kažem, pa da, vidiš, to je dobra ideja. I ona tu nastavi. A bliži se 2 sata, dođe ćale s posla. Ja kažem, ono, fazon, aj, beži, skuliraj, pusti me i to sve. Ovo, i teo sam kupim cigarete, kakva, marini, aluminijum i to. šta je problem? Ništa, vratim se ja kući, se lagano. Malo sam se provozao tu do prodavnice i to. Nisam imao da parkiram, pa sam onda morao da namestim krug oko cele ulice, da mogu da priđem odavde. A mogu sam samo to da okrenem i to, ali ništa. I, u svakom slučaju, završio sam ovaj posao, farbao sam, 2 prozora sam još namestio, a došao ćale s posla kao, šta je bilo, kaže. Ja kažem, pa ništa nije bilo, uzeo sam kombi, prodao sam neko gvožđe, aluminijum i to. Ukradeno nije. On kaže, pa ti nisam dao juče pare. Rekao, pa nisi. A on kaže, pa šta sad treba da nosim ključeve ovaj, sa sobom? Nije bitno šta sam rekao, ništa, on je tu iskulirao, sve okej. Okay. Ono, žene, drame, previše. I... Kažem ja njemu, dere, da, i još me ona napadne za tu mašinicu, za Lea, ja nju kažem, slušaj ovako, dobra je to ideja, ali da sam teo da prodam mašinicu, prodao bi svoju, zašto bi dirao Leo? Ona kaže, pa tu je sve, cela kutija, ono, sve samo nije kao mašinica, to je rekao, da, ja sam uzeo samo kutiju za one umetke za moju mašinicu, da mogu, znaš, ono, šišu nešto, ali mašinicu nisam dirao, i ona... Kao, ma da, ono, ništa, ne vere, ovo, ono, došli ćele i ćele sad tu pričali, on izlazi, ja mu kažem, aj, molim te, reci joj da mi više ne dira za tu mašinicu, nedelju dana mi je spominje, gde si je stavio, znači, svaki dan mi je spominje i govori da sam je prodao, šta već. I kažem, i on izađe, i kažem, Kevi, slušaj, sad kad bude našao tu mašinicu, tako ću je tresnuti u zemlju, da se raspadne skroz. A ona kaže, a što? Rekao, pa zato što sam morao nedelju dana da trpimo tvoje zajebancije. Gde je mašinica, gde je mašinica. I kupit ću novu, da bude moja. I onda, ako budem teo da je prodam, prodat ću je. Kaže, ti si lud. Ja kažem, šta hoćete od mene? Svi mi nešto napadaju sa svih strana, bombarduju ovo, ono, nešto. I onda me nataraju da budem bezobrazan. Ali nema veze. Šta je, tu je... Ništa se loše nije desilo, samo smireno i polako. I teo sam samo, eto, da snimim ovaj video, da vas pozdravim, da mi ispričam šta se desilo. Nažalost, nisam snimio, jebi ga. Ali da sam sledeći ovako, od sada pa nadalje, ima sve da snimam to. Znači, svaki dan ili drugi dan neko me jebe. I to ću sve da snimim i stavim na YouTube. I to ćete da gledate i da se smete. Jer ono što ja... Kroz šta ja prolazim kući nekad, je ili raj, ili pakao,
bukvalnom smislu, ili mi dođu pa mi prave hranu, kafe, sve ono, cakum pakum spremi mi se krevet, sve. Ili buraz uzmu nož pa bodu, ono, bodu nema da je. Ali, kroz vreme, sam sve bolje naučio da kontrolišem svoje emocije. I s obzirom na situaciju i pre i sad, mogu samo da kažem da niko nije savršen i ništa nije bajno, ali se trudim. I pokušavam kontrolisati bes i emocije što se toga tiče, iz prostog razloga jer, ono, zašto da sve bude tako kada ne mora, ono. Sve, ono, valjda do mene kako ću odlučiti. Nije sad da ja nešto radim loše, ali, ono, možda sad se desi, ono, zbog tih tako zebancija, tako da, eto. Svi ponekad pravimo greške, ali preživeo sam. A čak mi je rekla, završit ćeš u zatvor, tamo će te tući. Slušaj, i eto, to se desilo. Žao mi je što nisam mogao da vam snimim, nisam. Ali to se desilo i želim svima dobar dan i ostatak dana da se lepo provedete. U ovo sam radio fazon, ovo obučem, pa onda radničke da vrlo greje ova postava. Čudni dani, čudno vreme, ali da gas. Šta sam teo da kažem kao zaključak? Uspeo sam primetiti da, bar za sebe mogu da pričam, da, kako da objasnim to? Znate, postoje oni ljudi koji su ovisnici adrenalina. Ne znam da li sam ja ovisnik toga, ali se osjećam dobro posle tako tih situacija, ono, bolje se osjećam, da kažemo. I to kada, na primjer, sada dođeš, to si ukro kombi to. Nekada mi se baš sviđa da ne da mi se sviđa, ni da ja to želim da uradim i šta ti ja znam, nego kako da opišem, neki nemir kad te uhvati, onda ili moraš da uradiš. Ono, u 3 ujutru sam imao ideju i morao sam da je do kraja izguram. No, nadam se da kroz vreme će se situacija popraviti i neće se dešavati to što se dešava, jer, eto, znate kako, ni životinjama u zoološkom vrtu nije najdivnije i oni bi da akcijaju, partijaju, tako da, eto. Sada kada bi me pitali ljudi koja bi životinja volio da budem, ja bih rekao ptica. Da ne može niko da me uhvati, samo da letim. To je to od ovog videa. Malo smo pričali. Video, kako će se zove? Će se zove... Mama hoće da me prijavi policiji, da me tuku i da plačem. Tako nešto ćemo nazvati. Vi bacite like, neki subscribe, ono, ne znam ako hoćete. I vidimo se u live-u kasnije. Ljubi dolar tamo da niko nije. Koristite sako dolar GG ako hoćete u Fortniteu i budite pametni. Šta god, kad god da radite. Zvali su me danas, na primjer, tu i na ovaj telefon mnogo, ali znate šta, samo chill ljudi i bez nervoze, jel? I polako, ono. To je to. To je savjet za danas. Da se ne nervirate previše. I da razmišljate kako i šta radite. Jer ako dozvolite da vas neko drugi poremeti sa svojim nečim, jer se brine ili slično, onda vi ćete namestiti grešku. Ali dokle god razmišljate svesno, smireno, polako, verujem da će sve biti okej. Okay. Pa nekad i kada ne bude, bolje da budete takvi nego ono da jurcate, što bi se reklo. Više ćemo pričati o raznim temama, nadam se uskoro i bit će zanimljivije. Do tada, do skoro, ćao, pa se vidimo. Pa pa!